Gladni reptor. Malog reptora probudilo je krčanje njegovog praznog stomaka. Mama, tata, šta ćemo za doručak? Još je rano, spavaj. Nema veze, ulovit ću sam nešto. Izašavši iz šume, ugleda na livadi krdo triceratopsa. Triceratopse, triceratopse, šta to jedeš? Mogu ja da doručkujem sa tobom? Naravno, samo izvoli. Trava je jutros tako sveža i sočna. Trava? Fuj! Ja volim samo meso. Ja sam mesožder. Stvarno? Onda ti ne mogu pomoći. Mali reptor spazi da se nešto mrda u obližnjem žbunju. Pa to je porodica stegosaura. Hej, stegosauri, imate li nešto za jelo? Baš sam dobro ogladneo. Izvoli, posluži se. Ovaj žbun je vrlo ukusan. Žbun ukusan? Ali ja sam mesojed. Ne jedem žbunove. Žao nam je, mališa. Onda nemamo čime da te poslužimo. Pored jezera ugleda Apatosaure, toliko je bio gladan da je bio siguran da će ovdje konačno naći hranu. Apatosauri, mogu li da doručkujem sa vama? Naravno, lišće pored jezera je najsočnije. Ima dovoljno i za tebe. Opet lišće. Pa ja sam mesojed. Jadan ja. Reptor krenu dalje. Valjda će se u ovoj šumi naći nešto za njega. Odjednom začu strašnu lomljavu, kao da se od nekud približavao zemljotres. Izvinite, gospodine T-Rex, da nemate možda nešto za jelo? Nemam, ali planiram da ulovim nešto. Naravno, srećno. Šta mi bita njega, pitam. Brzo odoh odavde. Usred šume na jednom drvetu ugleda pterodaktila. Čučao je na grani držeći veliki komad mesa. Hej, pterodaktile, daj mi malo parčence mesa. Celog jutra ništa nisam jeo, mnogo sam gladan. Samo malo, creva su mi se već uvezala. Ovaj podiže kljun još više i okrenu se na drugu stranu. Mališi je već dosadilo ovo lutanje na prazan stomak. Setio se! Meni su pričali da su pterodaktili ptice koje umeju prekrasno da pevaju. Sad vidim da su se prevarili, oni samo znaju da mrmljaju. Uvređeni pterodaktil glasno zagrakta zaboravivši na svoju hranu. Mali reptor ugrabi meso i pobeže u šumu. Čiča miča, gotova je dino priča. Thank you.